gospodin Stevan Gligorin je tu sa nama. Takođe sam srećan zbog toga što smo danas u naselju Rasadnik, gde imamo veliki odziv Roma za imunizaciju. Rekao sam, ova akcija zapravo predstavlja činjenicu da Srbija razmišlja o svim ljudima i da je jednak pristup zdravstvenoj brizi svima jednako dostupan. Ne samo ovo naselje, već i sva naselja i u Pirotu i u Srbiji, gde nam se čini da građani nemaju jednak pristup, trebaju da budu ovako tretirana. Ja se zaista nadam da ćemo mi, prešli smo 50% imunizovanih punoletnih građana u Pirotu, idemo dalje, da dočekamo jesen što spremniji i nadam se da se okrenemo normalnom životu. Takođe se zahvaljujem svima onima koji su pomogli ovu akciju i pozivam i ostale odgovorne kompanije da se priključe i da podržavaju ovakve akcije. Grad Pirot je od početka januara, kao što znate, organizovao imunizaciju. Doktorka Milena Dimitrijević, predsednica Skupštine, Bojan Anđelović, naš većnik, predstavljaju naš tim za imunizaciju. Zahvaljujem se ovom prilikom i volonterima koji su pomogli i pozivam sve da se priključuju aktivnostima koje grad Pirot će organizovati u narednom periodu, a u cilju imunizacije građana.